poštovani prijatelji fudbala, imamo jednu svečanost pre početka ovog susreta. Imamo jednog fudbalera koji je svojim srcem, svojim zalaganjem puno toga doprineo da Surdulički Radnik sada igra u ovom rangu takmičenja, dakle u najvišem u Srbiji. Čovek koji je svojim znanjem, svojim pregalaštom na zelenom terenu zaslužio sve ovacije i vaša srca. Na svu sreću, on je pronašao i svoj angažman koji će mu možda značiti i jedan veliki korak ka budućem životu. Pozivam Ljubu Baranina. On je pronašao svoj angažman u Maleziji i neka mu je sve sa srećom, neka nam dugo živi i ponosi slavu fudbala. Prigodan poklon mu je uručio predsednik fudbalskog kluba Radnik Goran Slavković. Srećno, Ljubo!